ako dolazite u ovaj lokal, samo Cezar isključivo. Salata 980 dinara. Pogledajmo i salaticu prelepu. Ja sam burman po struci. Ovo je mesto koje jako hvale. I onda ide Alina, naravno, najveća. Salata je bukvalno 10. Ja bih bio gladan za salatu. Jamo, biftek salata. Ne bih preporučio ovu salatu, iskreno. Hello ljudi! Dobrodošli svi u najnoviji video iz našeg najpoznatijeg YouTube serijala, a u pitanju je isprobavanje hrane. Danas, kao što vidite po naslovu, isprobavamo salate. To je video koji sam posebno smislila da snijemo jer Cale obožava da jede salate, Cale obožava da se hrani zdravo, da ide povrće. I hvala ti! Hvala ljudi, znam da ste mene svi čekali, moj glas, moj talenat, moj inače, stas. Inače, ovo je posljednji video u ovom serijalu koji će snimati sa Caletom. Tako je, ja odrađujem posljednju tezgu. Otkazni rok, ako vidite da ne raspolažem, to je što je otkazni rok. Otkazni rok je u pitanju, danas pasemo, pa da vidimo šta ćemo prvo da pasemo, koje mjesto? Garden food. Jargan dud. Garden food, gretemo! Garden food. Jel ti se raduješ? Inače salatu u redu. Jedem to, ja ručem, doručkujem večeram. Jednostavno ovo je moj, kako se to kaže? Separe. Separe se kaže, ovo je moj separe, tako se kaže. Šoljica čaja. Mislim da, šoljica čaja za pet. Žaruki ruri. Inače mi imamo čaj u pet, tako da moramo da žurimo. Ajmo. Okej, ljudi, idemo. Zale će najvjerojatnije jesti salatu sa mesom, ja ću nešto drugo, vidjet ćemo već sve jedno što ćemo da jedemo. A niko će nije pito, i ljudi, stigli smo ispred prve lokacije, odnosno Garden Food. Ovo je mesto koje jako hvale. Znači prv, ne. Plus ko kuća ima odmah jelovnik ispred da znate šta vas čeka. Ako ste nepismeni, vidite. Ako je sitno, ne vidi se ništa. Ali jako je dobro cene. Pogledaj sa mesom, cene mi se jako sa ribom, vide. Bez mesa. Znači, cene, znači cene su mi prioritet jer vidite već 2000 niste ni ušli. Jao, vidi koliko skupa salata, salata 980 dinara. A koja salata? Salata. In čunin, dobro. Ribe. Ajde. Nikad u životu manje lokal mislim. Znači, toliko je spičeno sve. Ali preslatko je. Uopšte mi je zagušljivo. Leo. Dobar dan. Dobar dan. A ti znaš šta ćeš vidjeti, ne znaš. Ja znam šta ću. Ja salatu, ti? Ja ću salatu sa falafelom. Kud bi mi salatu preporučili, ja sam gurman. Samo nemojte ribu. Nemojte, hvala mi. To. Gaudu? Hoću to, eto. Hoćeš ti da jedeš? Mislim, po tvom izboru. Ja go verujem. Ja ću isto jednu flašicu vode običe malo. I da, hoćeš da piješ nešto? I ja ću Coca-Colicu. Hoćeš ti Mila nešto? U amper. Flašicu. Može u amper pa pljus po njoj. Prefina. 10. Pleni. Još je čula što ti je rekao za mesto da je spičano, vidi koliko je rekao. Sve, ljubim ruke. Znači, lepo ti preporučila odmah koji salat, onda rekla naravno da ne riba, gdje si kurman. E, zastavno obratite pažnju u lokalima Leo. Ja ti jednu vodicu. Znači da je pičku rad. Ja tako uvek pričam s ljudima. Ne. To što si ti neartikulisan i ponašaš se kao majmun, zato si dobio. Leć, ide dan ljubavi, vidi, ajde smiri. Znači će mi kupiti dan taj ljudi? Hoće da kaže. Ajde. Koji je promijenjen od sveći? Liljan. Reci mi, hoćeš salatu, hoćeš srednju ili veliku? Srednju. I ja ću srednju isto. Mišliš da sam vodi? Ona vodi. Ona je na dijeti baš. Ona je dežurna. Ja im nadam da jede. Koje cveće voliš? Belu ružu. Bravo. Hoćeš to dobiti ili nešto drugo? Bele ruže, ali pesma. Bele ruže opet cvetaju, a u mome srcu ruža. Kako ide da indire pesma sa bele ružna? Dve muzike poslaću ti bele ruže, a kad vidim... Dikcija, nula, to se tako ne peva. Ok, ljudi, ajde čekamo salatu, pa vam se javljamo. E, inače da očekamo salate, samo sam htjela da kažem da je ovaj Garden Food bukvalno pored Petrovog posla. Fun fact. Znači to znači da možda naš Pera jede ovdje često. Pera, ako si jeo ovdje, napiši kako ti je bila hrana. Možda nije jeo. Da kažem ako je jeo. Aha, inače grelice direktno pored mene ovdje. To ti je minus, jel? Znači, usta su mi se osušila i kad nećete da pijete, pijete. Što god je pizza steo da kažem. Samo kad jedeš, samo jedeš, a moraš da popiš nešto. To je uvek pijem kad jedem. Ajde, lej, ti.
Ljudi, čekamo hranu i dalje i samo da kažem jednu stvar zamjer, kaže bušljivo je i ovdje, znači buše ljudi unutra, to mi malo smeta. Da, jer je mali prostor i onda se baš onako zagušljivo je. I čekamo već dugo. Ispričali smo sa horoskopskim znakom. Da, bukvalno, ko s kim ide, kako, gde, deca, koliko ćeš ti deca imati, koliko ja, tarot ćemo otvoriti. A sad ćemo tarot otvoriti, ajde. Ajde, pa da mi računaš. Samo da promešim. Ona snima. Pa vidi ovo, ajde, ajde, evo. Znači, teško će ti biti neki vatreni znak u horoskopu. Znači, vatreni znak, upoznaješ ga tačno za jeboti 3 nedelje. Možda sam ga upoznala, za 3 nedelje. Znači, za 3 nedelje neki put nešto će ti predložiti. Samo isto boga. Znači, istina, za 2 dana, tačno 2 dana od ovog trenutka, javlja ti se lik. Otvaram inače i tarot. I ti padaš na njega. Padaš. Padaš na njegov šarm. On je jako seksi film. Ali ti voliš to, Ana, voliš ti to. Ja imam 2 metra i 200 kila. Metar 70. Ona ti voli 2 metra i 300 kila. Ne može to. Ovo je nekako bitak, ima ga jer je u visini. Ali dobro, znaš kako se kaže? Uvijek na kraju bude ta osoba ono što pokoji najmanje od čega. On ne bi to da više. Njegove ručer preko tvoja glava. On kad stavlja po ruku, on ti p***. I stvarno više ni smiješno i dalje čekamo. Tipa a što mu umla, što lepo ne kažeš svoje mišljenje? I dalje čekamo, ne moram da se derem u lokalu, ali stvarno, znate koliko sam gladna. Lepa si kad si gladna. Kako ti hvala, lepa sam jer sam mršala kad sam gladna. Zračiš, baš zračiš. I ti isto kako kao su... neka pozitiva da ide iz tebe, ne znam, upijam kako te. Kako mi žao što si dobio otkaz što više nećeš biti ovom serijalu. I ne, ljudi, ovo je moje bukvalno poslednje pojave, kako sam lep, baš da vidi da sam emotivan. Ne, baš da vidi da moja kamera ima filter. Okej, Lea, ja sam zapravo lepa osoba. Ja jedno čekam da vidim tu zamenu u sljedećem videu. I 10 sati kasnije, i da. Ana, koja se maskira za video? Petar nas od sad snima, a Ana i ja ćemo isprobavati. Tu tajnu smo dugo krili od vas, Ana je upravo otkrila. Prijedelo je. Zahtjeva vreme. Jeste, jeste, emociju ste uneli. Hvala! Hvala puno. Ali je vidi kako je lepo. Prelepo je, stvarno ne mogu reći. Jesi njemu? Pogledajmo i sanaticu prelepu. Salata je sad lepo, čekaj da provamo falafel. Lepo. Desetka, čista. Ja ne jedim još nikad salate, ali ovo mi je top, jel' salate je... 10, čista. 10, bukvalno 10. Vredi čekanje. Ljubaznost 10. Ljubaznost 10, salata 10, čekanje 0. 0 čekanje, energija žene 10. Energija... Ne imamo energiju. Lokalno, ćemo ceniti atmosferu. Meni je slatka atmosferica. Meni je slatka atmosferica, mi je onako kuće varijantica. Samo da porade malo na ventilaciji. Malo ali nije kao u onom kafiću, ono prošli put kad smo bili samo je da. Žalili, to nije. Malo su jače sa cenama, ali bože moj. Bože moj, Lea plaća. Opet Lea plaća, ajde po komentarima. Kad ćeš ti cele plaćati? Evo, deco. Malo pogajalo što nisi ništa udala. Dobre. Laže tu pred kamerom. Ovako, moram da kažem da su radnice prefine, ja prefine. Sam otišla tamo da platim i ova druga mi je rekla jo, koliko su ti lepi nokti, daj da vidim nokte, divni. Fetiš. Marijana moja, kad mi uradi nokte. E ovako, sad sam htjela da kažem drugu stvar, platili smo 2200 dinara sve ukupno. Iskreno, malo je jača cena s obzirom su salata u pitanju, 2200. Ali porcija je obimna. Reci mi i finalni utisci. Preporučio bi ovo mjesto, definitivno. Svaka čast ženi, prvo smelost da nekome preporuči ko je gurman salatu, na bukvalno, ovako je rekla, koji... Ali volim ti ljudi koji tačno nekako kad te vide znaju šta ti preporuča, neko onaj čovjek ja koji kažem, rekao, ja sam... otkud ja znam šta ti voliš. Ja sam gurman, ono odmah ovako. Odmah, da, bravo. Tako da gauda salatu, da jedete gurmani. Jedino da znate da ćete jednostavno duže čekati, kome to smeta, prosto moramo da kažemo, ali atmosferica, top, hrana, prelepa. Idemo dalje i baš da se danas, što bi se reklo, zato što... Prvo pa je muško. Prvo mesto, a već je hrana bila brutalna. I sada idemo u... Pizdu materiju. Moja salata bar. Dobar dan ljudi, stigli smo ispred moja salata bara. Ono što je odlično, što sam primetila kod ovih salatica... Što smo na prometnom delu i što se ona dere. Da, i oni ovdje imaju jelovnik ispred. Ovo je meni plus kao kuća. I vidimo ženu kako radi. Vidim da znam šta tu ima. I kako izgleda. Da li da ja ulazim uopšte unutra ili ne. Mada, ovdje imaju opciju da sam napraviš svoju salatu. Tako da javljaju s terena,
Sve javljaju iz režije, šta kažu iz režije? Iz režije se smiju, kažu probiješ bubne opne. Dobro. Kažu ljudi za nepismene ljude da su naslikali šta imam. Ja sam i dalje nepismen, ne znam šta ću jesti. Evo vam je ovo. Ali možeš sam da napraviš svoju, ovo ti je vegetarijansko inače. Jedemo, idemo, uđi Micka. Hoće tu. Mićo. Jel možda upiši sami da bi da napraviš svoju salatu? A što ne napraviš ti po izboru da uzmiš? Pa ja hoću po izboru, to sam pitala. Sada na preporuku ona. Ono kako, jel ima nešto po veličinama ili? Na preporuku. Jedne veličine. Okej, okay. Zelena salata, čeri. Hoćete sa pilekom ili bez? Bez pilekom. Ona je vegetarijanka. Dobra. Ne bi se rekao po njoj. Kukuruz. Dalje. Krotoni. Zatim hoću kiseli krasovac. Inače imam opciju, jela sam sve vrijeme malo prvu stranu caletov kiseli krasovac, jako mi se. Trudna, ljudi verovali ili ne, trudna. Pogledajte to, vidi krije. Vidite stomačinu, trudna. I jel ima feta sir? Trudnja. Šta mi preporučujete? Ima cesar. Tek sad uzela što je preporučuje. Balsamico. Dobro. Tereći. Tereći. Kako se živi, nikada se ne umre. Hvala Bogu, dok je ovaca bit će i novaca, ja, to je moj slogan u ovom serijalu. Ančika, ćeš ti salaticu neku? Neću, žurimo zbog kola. Super sam parkirala, ja ću pokazati moj auto odmah. Znači, kolete, nikog nisam zagradila, ništa. Za ovdje, za ovdje. Za. I on će isto napraviti salaticu. Ko je on? On. Ti si on, a ti si ona, ja se izvinjam. Koliko mi se Erik je sve kasačić. Jo, hvala vam, ja bi... E, mi jedemo ovdje da znate. Rekao sam ja, divni ste. Bip. Što, znaš kada čak mi nije ni za šalu jebote? Ti bi bio kum, baby. E, ja sam gurman po struci, ja hoću, znači, običan krostovak. Hoćete meso? Hoću meso, malo ćete pileti, a gdje je pileti? Ono je tamo. E, onda ću krastavac običan. Ja imam manire da ponesem, mogu poteći, a da mi plaćiš. 1370. Ovako, otići smo gore, međutim gore je baš kušljivo, tako da smo odustali od toga. Žene mi dodali još kiselih krastavčića, pošto sam rekla da sam gladna. Ljubaznost 10. Prošlo si je danas. Ima čudan šmek, ili da? Šmek mjecevo. E, molim te pojeliš samo salatu. Samo sa, ne mjecevo salatu. Šmek ima neki, reci. Pa ja sam isti kod meni kod tebe. Možete celu da pravi. Izvinite, mi ocenjujemo salate, moram reći kako jeste. Joj, mi ocenjujemo salate. Ima neki čudan šmek, ja ne mogu da procenim. Ne znam, da li je to do preliva, ja ne znam šta je. Ovako, ja ću biti brutalna iskrena. Evo je sad iz... Što se tiče usluge 10, stvarno, ljubaznost 10. Atmosferica u lokalu slatko, nema nikog, to mi je top, zato što smo bili odmah usluženi, ali salata mi je 7. Da, ja bi možda čak i nižu ocenu dao, iskreno, zato što ima neki, kao neki šmek čudan, istina, isto inače... Ode auto, Lea. Paradajz mi se ne tiđe. Paradajz mi je, nije dobro. Kada ti stavljaš paradajz? Sabila sam paradajsku. Ajmo. Ocenit ćemo sad na Napolju. Ajde, sad, ljudi, morali smo da iđemo na Napolju. Žena je jako fina. Jako fina, zbog toga ne bi bilo glupo da je kažemo. Čista desetka za gospođu. Baš je fina i sve je super. Međutim, salata ima neku gorčinu, neki šmek, ja ne volim to. Naprimjer, ova prethodna gdje smo bili, salata je bila baš onako lep ukus. Ali salata je bila mnogo svežija. Ana, molim te snimi. Vjerojatno ljudi vide kako je na krajevima već ono onako... Kao da je salata, da. ...roze boju. Znači da je već onako uvela. Dugo stoji salata. Jeste. Ali meni nije loša, sedmica mi je, zapravo jedem se, onako jedem se. Meni šestica, zato što je baš gorka. Kao da je pohvarena, ne znam kako da vam objasnim. I mane gore ne može uopće se sedi, oni gore imaju kao za sedenje. Gore je toliko zagušio da ja to vama ne mogu da objasnim. Da. A otvoren je gore prozor i ništa. Da. Ne bi preporučio ovu salatu, iskreno, mislim ja po svom nekom. Dobro, znači dobro. Ja sigurno ne bi došao ponovo da jedem salatu, zato što nije uopšte mi ostavila lep utisak. Samo mi je žena okej, okay, pa kao ajde, ali... Sljedeća lokacija na koju idemo kada budemo požarili ovu salatu je Smokvica.
I ljudi, stigli smo u Smokvicu u Kralja Petra. Dakle, ovo je treća lokacija za danas na kojoj isprobavamo salatice. Imamo meni, ali mi se ne sviđa kako je izgleda. Mali tanjiri, veliki tanjiri, savršeno. Vidi se, za nepismene kao što je. Salate. E, to. I Smokvica Vrata, klasika. Vrata, kipar. Njoma, biftek salata. Njole, sad da imamo cenu. Možda i ja uzem biftek salatu danas. Da misli, kao napravimo video kao probam meso, kao opet. Aj, hoćeš? Ne, da osim u sljedeći video. Ajmo u Smokvicu. Ajmo. Inače imamo problem sa Leom. Odmah ću muta. Lea jako baca robce na konobare. Znači, konobari... Kada me pogledaju u oči, ja ne mogu da ostane ravnodušna. Kada me pogledaju u oči, a ja u fazonu, evo ti broj. Da. Ja čovjek, ja piti za svoj čovjek. Nije čovjek, nego žena, više da ste rotirali. On je sad postao, on sad postao devojku jadan. Ovdje su samo piće, sad sam vidjela. Moraš da skeniraš ovo za meni. Ajde, skeniraj. Kako mi je Zenina pesma sad u glavi, ja sam jabuka i baš zabranjena mašta. Kako me nervira inače ovaj novi današnji sistem. Brate, daj mi jelovnik, ne ovo... Možeš onaj masan iz bulonske. A boga mi hladno je, treba li smući unutra malo? Sad ćemo odlučiti. Hvala to. Vesem se, znači smrza se da izmeneš ko smokvica. Imaš chicken salatu. Hoću. Imaš i cedar salatu. Hoću chicken, mico. Ovako, ja ću limonadicu. Ja ću zeđenu pomoranču, može? Jedna cezar salata, jedna burrata salata. Što mi se smijete tako? Ne znam što da je. Stvarno, to je uvrati. Ili mu mušu, neka na jednom mjestu, sramota. Može me uvrati. Meni je komentarisala kako si je svada. Niko možete da rekla, nećeš nije jedeti. Čovjek nije na meniju, ajde. Ali štite jedeti. Od popu imate nešto mi preporučite. Vidi nju. Hoćete jedeti. Donesite mi jedan jelovnik da ne izabere poslije. Pa nije mi je slobodno. Sve ste zaboravili. Jednu limonanu, jednu cijeđenu pomaranđu, jednu cezar salatu i jednu burrata salatu. Ovan si u horoskopu, slobodna si. Šta si u horoskopu? Blizanac! A što očina! Prezi, slušajte, mi naručujemo dečko kez ovako. Nije kez, muva čoveka čoveče, pravi boga. Kad sam ga muvala, nisam ga muvala. Šta mi devojka da bi ovdje? Ovdje, kada ću da devojku želju? Da, šta? Ovako mi ureda. Ovako, nije da nije. Druža Lubić. Gazit ću te od batina, a ja bi se u čošak i čekala da me sastavi. Tako da dečko je blizanac. Evo me ti branio, Lana, iskreno. Šta, ona odmah pala na šam čoveka isto, kaže. Pa šta bi mi te poručili? Pa mi volimo isti tip, ovak. Ja isti tip imam. Da, mislim, ono, pa mi je baš naš tip, ali je sladak dečko ovako. Ima dobru dušu. Ima dobru dušu. Sve ćemo dobro da možemo. Dobro je oblikovan. Ljubavnost, jedino što je zapravo. Po desetka, desetka. Desetka, jedino što, ja se naručujem, on kaže, što sam naručili, nisam čuo. A što je bezobrazno, prvo ga muva pogledom, oblizuje se, gricka usnu, i onda čovjek koji padne na njen šarm, ona kaže, niti sam ga muvala, niti sam oblizio, niti sam gricka usnu. Šta ćete popiti, a ona, limonada. I ovako njega, i ovako ti. I čovjek puk od smeha, kako čovjek da se sadrži. I ja kažem, Lea, smiri se, sve je okej. A mi mislim da je pao na moj šar, da sam mu samo prespušiš što se tako ponašao. Mislim da je pao na tvoj šar. Ana, slušaj, sljedeće nedelje imaš zadatak visit karte s mojim brojem telefona da isprintuješ i da ubacuješ. I to slučajno ostavljamo na stolu umjesto da računa. Na jednoj strani broj telefona, na drugoj strani sladak se mi piše kad možeš. Ju ne može. Ili neće. Mislim da neko ne bi htio da mi napiješ u kola. Naravno, ovaj bi... Da ipak ova. Ova je ipak, to su dve drugarice. Ana mi izvređala da... Šta? Rekla mi bro da neće naći park i mjesto, sad mi kaže neko ne bi htio da mi napiješ u kola. Ti zaboravila da zoomi na ilegalno park? Jo! Ovdje ne da ga ne vidimo, nego vidimo kada ga nose. Okej, ljudi, čekamo hranu, javimo se. Minus za konobara kao kuće, evo sad ću da vam ispričam, da vam objasnim zašto. I molim vas, devojke, pišite mi u komentarima da li delite mišljenje sa mnom. Muškarci danas, ne svi čas zecima, ali većina su postali, ne umeju ljudi više da se zezaju. Evo, stvarno, mi se zezamo ovo više, znate koliko dugo u kafićima, restoranima da mi se sviđa konobar. I sad bilo je stvarno onih kao onaj lik što drži onaj kafić koji znači ženo, čovjek te ne pravi kuće. Mogu da objasnim, ništa da me prati. Ne znam više današnji momci da bace foru, da kažu... Gdje je na radnom mjestu da ti čovjek baca foru, da ga optužiš za silovanje ovdje, da mu uzmeš sve? Ne znam više da se zezaju, da budu opušteni. Čovjek ljudi prolazi pored nas ovako, pokriva se, svi mu glupo. Kako ću da skočim na njega ovdje da ga siluje? Ubaci isečak sandviča kad su krenuli, kad je lik krenuo da baca spiku na Leo, pa je Leo bilo neprijatno. A što je lik preterivao? To je danje suvače, ne laži nas. Mi ćemo zađekati ispred, evo, koliko je gotovo otprilike? Veliki preteran, a ovaj, ovo mi je glupo od sada.
ali dečko ovako pogleda nas, pokrene, pogledam drugu stranu, tu evo, znači smeška se čoveku, potpuno zna, lepa ti. Nisam se smeša. Toliko lepo izgledaš. Stvarno, rekao si mi da, me, da moj parun danas guši, tako da ništa. Mm, pa sad je malo. Ja te gušim, ja te gušim. Ljudi, ovo javljanje znači samo jedno, čekamo i čekamo i čekamo i čekamo i... Čekanje me neće subija, sam sam u ovom gradu. Ne, znaš koliko čekamo se stvarno. Ne spava, pritom nemo uopšte nije pun restoran, ima još slobodnih mjesta, sve. Ja stvarno ne love. Ljudi, ja kad tako mi je dosadno u društvu, ja krenem da recitujem pesmu, tipa Jana 2, Jana 2, kažu ista je ko ja, to se tuga, tebi ruga što te sreća izdala, ja znam ko je ona ko sam ja, od drugara do zubara, tada nije volela, jel tako ide? Ajde još nešto. Zajdi, zajdi, jasno sunce, pa zajdi pomrači se, zajdi i. Što mu ne prijeti od mene. Znam da je jedan grad gdje si večno mlad. Ali znam da jedno ime, ali uopšte ne spominjem. Moja salata, caletova još manja i onda ide Alina, naravno najveća, najskuplja, ali ja ne mogu da verujem. Znači ona jednom jede, ali se pare. Kao dajte mi kipar, mi kipar. Evo, ta kiparska je prelepa, nju sam jela, ja jedan. Delit ćemo. Delit ćemo sve na pola. A ispod je kao hlebić. Prelepo. Baš lepo. Mi orake. Šta dijemo? Ne znamo isti kadar. Prelepo, moja tvoj da pravo. Jesi malo gađi. Kako je tvoje? Ja bih bio gladan od ove salate, iskreno. Reci. Jer znate kako izgleda salata? Kao kad imate onu salatu na slavama i kao potopite sa hlebom. Ono što ostane. E, to. I da čeka Marija. Ajde, same probaj. Moja je jedna osmica. Moja je, ajde, devetka. Prva je definitivno bila najbolja, zato ne može 10, ali dobra je. Ajde, ljubazu smo dali osam. Pa meni je 10, okej, skroz. Meni je 9, samo je zaboravio ono prvo. I ocena za brzinu nije minus, nije minus, stvarno nije nula, ocena ovdje je 5 za brzinu. Bolje ne rekla da nije brz, nego što sam dala 5. To? Nije Oleg, da 5. Ajde čekaj manjene salata. Ja za brzinu bih mu dao 7. Zani manjene salata. Ajde, probaj. Ne, ti mi to ti. Ja. Dobro. Joko mene, uđe i u tanje. Uđe, kažu misle da sam hoću. Kako te hrani, moj Ančiku. Joj. Jel da? Ono uvijek najbolji izabere, ja ti kažem. Le, rošnji te osjeća, koliko je dobro. Hoće da naročimo još jednu? Ne. Ako ne podnosite osobu s kojom idete da jedete, recite mu da uzme kipar salatu. Da, što meni je lepo. Kao iz one šerpe moću da jedem, kao da me neko kažnjava. Znači, kao kazneno popravno. A koje tebi očinu za salatu nisam? 6. Da nisam Aninu probao. Anina čista, znači milion. Sve da uzmete, da preporučim. Anina je Cezar, da razumijem. Cezar, da, znači ako dolazite u ovaj lokal, samo Cezar isključivo. I moja je dobra, burata se dobro. Šta je ovo kesa neka? Kako kesa, to je sir burata. I ljudi, idemo na sljedeću lokaciju, međutim dok ne odemo na sljedeću lokaciju, samo da kažemo. Račun je bio 4000, koliko? 4000 stoji nešto. Jesu da smo jeli tri jela, mislim tri salate, ali iskreno prvo, čak naše nisu ni bile obrok salate, ni moje ni caletova. Moje je bilo kao, da, malo, baš. Jedino je Anina bila obrok salata da se najedeš, ovo ostalo. Pukla bi na dupe kad joj ne bi prebacila. Ne! Yes. Ne, hoću kaži, imali smo jednu. Djeco, hranite, ajdo. Imali smo jednu obrok salatu, to je bila poenta. Ana mora imati topli obrok snimno, naravno. Sad više jesi, naravno. Topli obrok. Ti serijala, neće jesi. Naravno da ne, ja gledam da ne ide. Da ga poneseš? Ovaj, šali se, vidite, čak da mi izbori, on uvijek izabere baš u najcu. Tako da, iskreno, samo što... Skupo, i konobar je baći foricu, moram da kažem njegovu foricu. Baci kišu pare. Kad je rekao koliko je para i cale kao, ja skupo i da plati i... Nije, ti si se onesvestila. Ja sam se onesvestila i konobar je rekao, bar je usluga bila dobra. Ja razumijem, bankar je bilo ukusno. Ne, bar je usluga, mislim na njega kao da je bio cool i da ćemo se umoti posle ovog serijala.
A on je gabira da... Ona je otvorena za sve pozive. Ove, inače, samo što nas nisu istukli kad smo krenuli da izlazimo. Zdravo, zdravo! Idemo, zdravo, zdravo! Okej, zdravo. U svakom slučaju, kako se zove sljedeća lokacija? Dream Garden. Dream Garden! Da li ste se može najesti od salate? Može. Nismo dovoljni plaćeni za ovaj serijal. Ti imaš prvenstvo. Ja, udari me. Kako ti hvala, ne? Ne divljaj! Koja li je tajna zdrave salate u Beogradu? Koja li je tajna? Nismo plaćeni za to. Koja li je tajna dobre salate u Beogradu? Koja li je tajna? Nisu nas platili, mislim da... Sale u mojim kolima skače! Da li seks u mojim kolima je zabranjeno? I zdravo ljudi, nažalost lokacija koju smo vam rekli radi samo do 3 subotom, što je baš bez veze, jer bukvalno morali su dobiju genijalnu ocenu u našem videu da budu najposećeniji lokal u Srbiji ili di najgoru pa da se zatvore, tako da nisu vratno želeli da rizikuju i zatvorili su lokal danas, a mi smo onda odlučili da odemo na sljedeću lokaciju, u pitanju je Lovely Greens, koji je sada za kratko vrijeme postao, odnosno nije Lovelica, ali to zove Lovely, Love Greens se zove, za kratko vrijeme postao baš popularan, sigurno sam da se svi čuli za ome. Svi redovno jedu. Tako da smo cali ja došli ovdje da idemo salate. Ovo je kut salate, jeli smo sandviče. Samo salate imamo. Sandviče. A ne, to je drugi lokal Love Sandwich. Da, mislim, iste, da, ma ljubav mu je, Ivana. I idemo da ocenimo kako je. Kako je lijepo, ima baš izbor veliki. Hoću onaj mix. Onaj mix, ja. Kako se zove, ja to sada ne znam. Nemate kiseli krastavac. Ove, ja danas i kiseli krastavac. Da, znači, ja ne znam što... Imam problem. Trud. Kukuruz. Ja ću ovaj cherry. Cherry, krastavac. Krastavac. Sirona, znaš ono nešto onako mi ga... Parmezan? Parmezan, viš koliko sam nepismen, ali od mesa sve. I to je to. Salatu, zelenu miskaj. Ej, hoću zelenu salaticu, hoću mico, mico. A ti brojiš kalorije meni, milova. Znači, guraš nos gdje mu nije mes. 3580. Kada što mi ne izvedio, okej, plaću. Zanim ovo isopljeni parmezan ukus. Ja ti kažem, ovo je tvrdo. A šta laš, ajde. Ne mi znaš koliko je lepo. A, malo da mi ulaže. Imi još. Ne sviđa mi se iskreno parmezan. Mi sada te iste salatice. Mislim da ova salata nema konkurenciju, iskreno. Kako lijep krastavac. Gotovo je. Ova ili ona prva onda? Ja. Koja uzima prvo mjesto? Ja, šta ne uzima prvo mjesto? Ova. Ova zato što ti je ovdje odmah gotovo. I sve, i sveže, i sve. Dobri, tamo je bilo sveže, ne mogu da kažem, ali... Krastavac je krastavac. Ovdje mi je stvarno odmah gotovo, kunem di se preleta. Jo, predobro. Isto, devojke su preljubazne, desetka. Ambijent mi... E, ambijent, isto zbog ambijenta, zato što mi ovdje nije zagušljivo. I možda se slikaš, ima i napolju, ako ti je ventilacija top. Meni je bukvalno sve mi ovdje 10/10. Da. Znači, zaključak nam je da u Beogradu ima dobrih salata, iskreno. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Mi želimo da vam kažemo da smo se danas odlično proveli. Čak i Cale koji ne voli salate je našao nešto lijepo u svemu ome. Uzeli smo jedan cheesecake za poneti, s obzirom da je... Meni je, znači, iz usta uzela... Za mamu moju, daj mi, ja sam teo da pojedem i ona kaže ne, nismo popili vodu, ništa. Zaključak, ima jako lepih salata u Beogradu, možete da se najedete, idemo rangiranje. Love Greens, prvo mjesto. Prvo mjesto Love Greens. Garden Hood. Garden Hood u drugo mjesto. Treće mjesto Smokvica. Smokvica. I četvrto mjesto ćemo staviti moju salatu bar. Moja salata. Moram da kažem da se moja salata bar zaista pokvarila u posljednjih nekoliko godina. Redovno je naručivala pre, da. Nije to to kao nekada, zaista moram da kažem. Ranije su oni bili u vrhu što se tiče salata. Vi nam pišite u komentarima što radite sljedeće da isprobamo, zapravo znamo, možemo da otkrijemo. Prvo... Sljedeće mjesto na koje idemo je... Biće to slatki raj. To je sve što možemo da otkrijemo, a mi se vidimo u narednom videu. Bravo, Ane, bravo!